Danas nam je slobodan dan, u stvari vozačima, i zato mi imamo više posla i više imamo i vremena sve to da napravimo. I tako smo i danas radili, napravili smo tu veći servis na motoru što do sad nismo stigli, zamijenili smo komplet set lanaca i lančanike, vodilice lanaca, kvačila, tu dovod goriva, ovi filteri što imaju, pa zamijenili smo točkove napred i nazad i sve smo stigli da zatežemo, da spremimo za drugu polovinu. Do sad smo imali probleme i manje i veće. Na prvi dan već odmah smo imali jedan veliki problem sa menjačom, otišlo nam 6. brzina. To smo uspeli taj noć da napravimo. Radili smo do 3:30, komplet sam zamenio menjač i sa vijuškama sve i uspeli smo da sredimo i drugi dan smo nastavili Dakar. I nadamo se da nećemo više imati takvih velike problema da stignemo do cilja. Mi ćemo sve da pokušamo da uradimo za to. Kako je proteklo ovih prvih 8 dana Dakar Rallya? Pa prvih 8 dana Dakar Rallya je bilo vrlo teško. Ja se ne sjećam ovako u svojoj karijeri, tu sam već 15 godina na Dakar Rallyu, da je bilo ovako stvarno nenormalno teško. Imali smo mnogo tehničkih problema na početku, odmah prvi dan nam je menjač pokvaren, tako da smo morali motor kompletno da rastavimo. Mi totalno, zahvaljujući mom majstu Ratili, to je sredio. Završili smo posao u 3:30 ujutru, mogu sam sljedeći dan odmah da krenem. Staze su bile mnogo zahtevne, mnogo dina je bilo, mnogo kamena, mnogo peska. Specijali su bile čak nekad preko 400 km, što je vrlo rijetko na Dakar Rallyu. Čak jedan dan smo imali 472 km. Dva dana sam stizao u mraku, to je dosta neobično, bilo je nenormalno hladno, padala je kiša dva dana non stop, znači kisnuli smo, bilo, znači meni je čudno kako nisam se prehladio, ali zahvaljujući mom kondicionom treneru Zoranu Ivanoviću, dobro mi pripremio i za ovaj Dakar. Znate vi sami, Gabor, kod Gabora nema predaje, ako motor funkcioniše kako treba, idemo do cilja, vidimo se u Damanu.